Poštovani gledaoci, dobroveče. Prošlo ponedeljka uspeli smo da pogodimo sferu vašeg interesovanja. Nadam se da će to i večeras biti slučaj. Večerašnja tema, promet nepokretnosti. Dobrodošli u Pravomu centar. Promet nepokretnosti je slobodan, ako zakonom nije drugačije određeno. Nepokretnosti u smislu ovog zakona jesu zemljište, poljoprivredno građevinsko, šume i šumsko zemljište, zgrade, poslovne, stambene, stambeno-poslovne, ekonomske i drugi građevinski objekti kao i posebni delovi zgrada, stanovi, poslovne prostorije, garaže i garažna mesta na kojima može postojati zasebno pravo svojine. Promet nepokretnosti u smislu ovog zakona jeste prenos prava svojine na nepokretnosti pravnim poslom uz naknadu ili bez naknade. Prometom nepokretnosti smatra se i prenos prava korišćenja na nepokretnosti u javnoj svojini sa jednog na drugog nosioca prava korišćenja na nepokretnosti u javnoj svojini. Prenosom prava svojine na zgradi, odnosno drugom građevinskom objektu, istovremeno se prenosi i pravo svojine na zemljištu na kojem se zgrada nalazi, kao i na zemljištu koje služi za redovnu upotrebu zgrade. Zemljište koje služi za redovnu upotrebu zgrade utvrđuje se ugovorom o prometu nepokretnosti, a ako to nije ugovoreno, primenjuju se pravila predviđena propisima o planiranju i izgradnji kojima se definiše zemljište koje služi za redovnu upotrebu zgrade. Prenosom prava svojine na zgradi izgrađenoj na zemljištu na kome vlasnik zgrade nema pravo svojine, već samo pravo korišćenja ili pravo zakupa, prenosi se i pravo korišćenja ili pravo zakupa na zemljištu na kome se zgrada nalazi, kao i na zemljištu koje služi za redovnu upotrebu zgrade. Za sva vaša pitanja, a i približavanje teme kojom se večeras bavimo, bit će zaduženi moji večerašnji gosti. U pitanju je advokat Vladica Stanić i direktorka Privrednog društva za izgradnju prometne pokretnosti Mirjana Đurđević. Rođen 1974. godine, upisan u komoru od 2007. Oblasti interesovanja, real estate i privreda, građevina i porezi. Otac četvoro dece. Vladica Stanić, advokat. Gost u studiju emisije Pravom u centar. Poštovani gledalci, bila je ovo biografija našeg prvog gosta za večeras, advokata Vladice Stanića. Pogledat ćemo i biografiju mog drugog gosta, a onda već krećemo sa razgovorima na večerašnju temu. Rođena 28.8.1960. Po zanimanju diplomirani menadžer smer nekretnine. U privredi od 1989. a u nekretninama od 1995. osnivanjem agencije TAŠ 011 za posredovanje u nekretninama. 2000. proširuje delatnost osnivanjem privrednog društva sa istim nazivom TAŠ 011 na projektovanje, pribavljanje dokumentacije i izgradnju poslovno-stambenih objekata. Organizaciono rukovodila na 20 objekata preko 60.000 metara kvadratnih, trenutno na poziciji osnivača i direktora privrednog društva TAŠ 011. Privredno društvo se takođe bavi i izradom dokumentacije i projekata za objekte u legalizaciji. Više o ovom preduzeću možete naći na sajtu www.taš011.net. Mirjana Đurđević, gost u studiju emisije Pravom u centar. Prvo, dobroveče, dobro mi došli. Čuli smo u ovom najavnom prilogu da je promet nepokretnosti slobodan. Kad kažemo slobodan, da li to znači da je rasterećen bilo kakve forme, da se sama nepokretnost može prenositi dogovorom između dvoje lica ili je potrebno da ugovorne strane ispune i određenu formu? Naravno. Kada se kaže slobodan, to podrazumeva činjenicu da je slobodan u smislu slobode ugovaranja, da ste vi u određenim aspektima slobodni da svoju nepokretnost otuđite bilo kom trećem licu. Naravno, tu postoje određene ograničenja. Međutim, kada pričamo o formi na osnovu koga se prenosi pravo svojine ili se vrši promet nepokretnosti, tu su zakonodavac je bio strog u tom smislu i predvideo određenu formu koja trenutno sada po novim zakonskim propisima koji su usvojeni podrazumevaju kupoprodajni ugovor, ranije je overavan u sudu, sada se overava ispred javnog beležnika. Tako da sada kako zakonodavac predvideo jeste da se taj ugovor, sloboda ugovaranja, stranke naprave ugovor, idu kod javnog beležnika, on solemnizuje takvu ispravu, tako da kažem, ugovor, pravni osnov, i na taj način se zaključuje ugovor pred javnim beležnikom o prometu nepokretnosti. To je ono što se tiče aspekta prava. E sad, kad govorimo o prometu nepokretnosti, neizostavno je da pomenemo i privredna društva i agencija za posredovanje u prometu nepokretnosti. Koliko u tom smislu agent i stručna pomoć prilikom ugovaranja mogu biti od koristi?
Pa ja bih, da ne zvuči pretenciozno, mogla reći čak da mislim veći deo posla nose agenti i agencije nego javni beležnici koji samo solemnizuju taj ugovor. Mislim da je doći do same izabrati nekretninu, proveriti status te se nekretnine, ugovoriti cijenu i da je to onako veći deo posla, a mislim da je ovo što se na kraju radi bukvalno ono samo, kako bih rekla, verifikacija svega toga. Mislim da je ovaj deo posla dugotrajniji i mislim da traži mnogo više rada. E sad, da se na moment vratimo ugovoru o kupoprodaji. Pored toga što mora biti u pisanoj formi, on pretpostavlja mora da sadrži i određene elemente. Pod tim podrazumemo da je ugovorena kupoprodajna cena, da smo definisali predmet kupoprodaje. Kako to u praksi izgleda? Pa, postoje stvari koje su zakonom predviđene, oni se zovu bitni elementi ugovora. Bitni elementi ugovora jesu, znači, označenje stranaka. Znači, moramo tačno označiti ko je kupac, a ko je prodavac. Mora se označiti šta je predmet ugovora. To je jako bitno. Zatim, kupoprodajna cena i dolazimo do klauzule in tabulandi, do saglasnosti za uknjižbu. Bez toga nema ugovora. Kada kažemo jedan ugovor, postoje mišljenje kod ljudi da kad zaključe ugovor o kupoprodaji da su oni faktički već vlasnici. Međutim, mora se znati da bi se postao vlasnik jedne nepokretnosti, postoje dva momenta. Prvi moment jeste pravni osnov, a to je ugovor o kupoprodaji, a drugi osnov jeste uknjižba, odnosno upis pred službom za katastar nepokretnosti u ovom slučaju, odnosno upis u javne knjige. Te javne knjige su bile do 2010. zemljišne knjige, a od 2010. uvedena je jedinstvena evidencija katastra nepokretnosti u kome se upisuju svi bitni podaci vezano za vlasnika nepokretnosti i preko njega se vrši i prenos, u stvari promjena vlasnika nepokretnosti. Tako da su to dva elementa, ugovor i upis u javne knjige. Znači, to su bitni elementi ugovora. Ono što je strankama ostavljeno na volju, to jest ugovaračima, jeste način isplate, rokovi isplate, zatim visina kupoprodajne cene. Naravno, i ona mora biti ograničena u nekim okvirima koji su ili tržišni, ili malo više ili malo manje od tržišnih, ali se moraju kretati u nekim tim domenima. I u tom smislu je strankama ostavljeno na volju da sami ugovaraju svoje međusobne odnose. Znači, zakonodavac je, kao što sam pomenuo, predvideo osnovne, bitne elemente koji svaki ugovor mora sadržati, a ostatak je ostavio strankama da mogu sami da ugovaraju, naravno opet u okviru nekih zakonskih propisa. Pre nego što stranke dođu do faze zaključenja ugovora i solemnizacije istog, postoji jedan nekada dugotrajan proces pronalaženja adekvatne nepokretnosti ili kada su u pitanju prodavci pronalaženja adekvatnog kupca. Koliko u praksi je potrebno da se nekih uslova ispuni, da tako kažemo, da do same kupoprodaje dođe? Pa, treba mnogo uslova. Prvo, iz naše prakse mi se potrudimo da klijenta, da li je prodavac ili kupac, svejedno, svakako je stranka za nas, pokušamo da prvo u nekom, kako bih rekla, kancelarijskom ambijentu primimo i da otprilike što više saznamo podataka o njemu, koji naravno ostaju u tajnosti, da bismo mogli da opredelimo tržište preveliko i mislim ako bismo mi samo se jednog elementa držali, to bi tražilo mnogo rada, ali se trudimo da što više elemenata prikupimo, što više željenih, kako bih rekla, podataka i da onda se skoncentrišemo na određenu, da li je po lokaciji, da li je po cijeni, ima mnogo elemenata koji utiču na konačno izabrani stan. Tako da je to jedan proces koji ponekad traje više meseci, a nekada se dešava da se završi u par dana. Sve u zavisnosti koliko ste se posvetili tom određenom klijentu i koliko ste u suštini vi iskusni u tom poslu i koliko imate, ako je u pitanju kupac, koliko imate u tom trenutku informacija šta se na tržištu prodaje i koliko poznajete tržište. Mislim da je to isto jako bitno. Koliko se nakon ekonomske krize, koja nekako čini mi se još uvek traje, koliko je došlo do promjena na tržištu? Da li u tom smislu smo ušli u fazu stagnacije kada je u pitanju cena nepokretnosti? Pričam prvenstveno na tržištu u Beogradu, ali to se nekako reflektuje i na tržište u celoj Srbiji. Da, razumem što pričate. Pa evo, mislim, mi smo stvarno preživjeli jednu turbulenciju i to ozbiljnu turbulenciju na tržištu. Mogu da kažem da je negde od 2013. 2012. 2013. Otprilike su se cijene negde vratile na ono što su i bile pre onog jednog naglog skoka koji po meni mislim da je bio i potpuno i neopravdan. Cene su se stabilizovale,
ako nećemo sada računati, rekla bih, neku nelojalnu konkurenciju, to su ovi stanovi koje banke prodaju po nekim stvarno niskim cenama, ako njih izuzmemo iz konkurencije. Mi smo sad dobili jedno stabilno tržište i otprilike po lokacijama i otprilike po tim nekim vrednostima, mislim da je to sada ono što je dobro, što bi svakako moglo biti još bolje ako bi se tu još neki elementi ispunili, smanjenja nekih preteranih dažbina koje bi mogli da budu manje, ali mislim da sad imamo trenutno stabilno tržište i mogla bih čak i da kažem da nešto što sam ja primetila u nekih posljednjih 15 dana, da je sada čak i imamo malo veću potražnju nego ponudu. To je izazvano, mislim da je ovim zastojem stanova koji su u legalizaciji, zastojem samog postupka legalizacije, imamo jednu situaciju da se stanovi koji su u postupku legalizacije ne mogu prodavati ili se mogu prodavati samo oni koji su ispunili određene forme već do sada, ali imamo dosta i koji nisu dostigli taj nivo da mogu biti u prometu. Tako da moram da kažem da sam primetila da ljudi i te stanove iz legalizacije sada i koji ispunjavaju, imaju ta uverenja koja su neophodna za promet, izbjegavaju da kupe. Prodavci koji mogu da legalizuju svoje nekretnine, odnosno investitori koji su tako zidali, čekaju sada neke najavljene, kako bi rekla, te olakšice kod legalizacije. Tako da mi sad u ovom trenutku imamo, ja bih rekla, čak veću potražnju nego ponudu. Da, i prometujemo sa onim delom nepokretnosti koje ne spadaju u grupu nelegalnih stanova. Koje ne spadaju, da, u tu grupu. Znači, to su stanovi koji su rađeni sa građevinskim dozvolama, znači koji su završeni i naravno ovi stanovi koji su već u nekim stariji, što kažem, u nekim prometima više puta. Vladice, kad govorimo o prometu, evo baš ovih stanova koji su u smislu svoje pravno-tehničke dokumentacije kompletni, nebitno da li su novogradnje ili su stanovi koji su već bili u prometu, šta je neki minimum dokumentacije ako ne govorimo o uknjiženom stanu koje bi prodavac morao da pripremi i da ima spremno za budući dogovor? Pa, a govorimo o legalnim stanovima. Da. Pa, tu se javlja jedan problem što se tiče dokumentacija mora postojati od onoga ko je gradio do momenta poslednjeg prodavca u nizu. Znači, tu govorimo o pravnom sledu. Međutim, ono što je problem u Beogradu, a glavno, mislim, najviše u Beogradu zbog toga što je ipak Beograd najveći, mnogo se tu gradilo u vreme, ranije vreme, i onda se nije vodilo računa o regulisanju imovinsko-pravnih odnosa. Firme su bile društvene, državne i njima je oduzimano zemljište od ljudi, govorim o obodima Beograda, ne u samom centru, nego gde su izuzimali ljudima zemlju. Deljivano je firmama, firme su to gradile i njima je ostavljeno kasnije da regulišu. Bitno je da se što pre gradi, da se grad širi i tako dalje. Pošto je bila velika navala dolaska ljudi iz raznih krajeva Srbije u Beograd. Javila se potreba za velikim brojem gradova, za velikim brojem stanova, gradile su se fabrike i tako dalje. U celoj toj konstelaciji stvari imamo situaciju da se baš i nije mnogo vodilo računa o tome da se dokumentacija dovede do kraja. I vi imate sad jednu situaciju potpuno onako malo nezgodnu, da imate veliki broj stanova koji su građeni za vreme, kažem, komunizma, gde su zgrade potpuno legalno građene. Razumete me, za građevinskom dozvolom i tako dalje. Međutim, u skladu sa zakonima koji su važili naravno, u tom naravno, oni su dobili građevinsku dozvolu, sve bilo u redu. Međutim, niko se posle toga, firme naprave stanove, isporuče radnicima, radnim društvenim organizacijama, firmama koje su radile i oni daju svojim, dodele se ti stanovi, ljudi se usele i sve super. I niko ne vodi računa dalje šta se dešava. Onda se imate niz, veliki broj zgrada koje uopšte nema ni upotrebnu dozvolu, jer se neko time nije bavio. I onda u toj celoj konstelaciji stvari vi dođete u jednu situaciju sada da je sve čisto, ali da zgrada nije uknjižena. I onda ljudi moraju naknadno, ako hoće da prodaju stan, da se angažuju preko skupštine stanara, da onda jure dokumentaciju po arhivama, da tražite građevinske dozvole, pa sami da juraju potrebne dozvole, da bi doveli minimuma dokumentacije da bi se ona prodala. E sada, najveći problem imaju ljudi koji kupuju stanove na kredite preko banaka. Banka prosto ne može da banka želi obezbeđenje. Da, znači, i u tom smislu ima nultistepen tolerancije. Tako je, i oni kažu, jasno, ok, dajte mi nepokretnost pod hipoteku koju kupujete ili mi dajte neku drugu. Ljudi obično se ne bi kupili, većina ljudi kupuje prvi stan, nema šta drugo da mu da, mora tu. I onda dolazi u tom situaciju dolazi do zastoja. Kada govorimo o neuknjiženim stanovima, minimum dokumentacije koju moraju da imaju jeste da se nađe neka građevinska dozvola od neke firme, zatim način na koje ta firma, ako je ustupila nekoj drugoj firmi te stanove, onda ide ugovor o zakupu, ugovor o otkupu stana. Znači,
mada su sad u principu malo tolerantniji u katastru, pa kao nultu tačku postavljaju taj ugovor otkupu. Upravo taj ugovor otkupu, jasno. I kaže, ok, otkupio si stan od države, evo mi ćemo te sad da ti izađemo u susret, ne treba ništa u redu. I onda u toj situaciji mi morate imati minimum minimuma, znači, taj ugovor otkupu stana, potvrdu te firme da ste stan isplatili u celosti, veliki deo tih ugovora je zaključio na rate i tako dalje posle uplaćivali, dok nije došlo 93. godina kad su svi iskoristili na velike bonuse inflaciju da to isplate 200-300 evra i dobiju tu potvrdu da je stan isplaćen u celosti i onda ide sledeća geneza, jeste da li on prodao taj stan jednom, pa ovaj drugom i tako dalje, dok ne dođemo do tog poslednjeg vlasnika u nizu koji u stvari se pojavljuje kao prodavac. I on mora imati urednu dokumentaciju, znači od ugovora o otkupu stana pa do samog poslednjeg vlasnika. E sad, tu se sad traži naravno liste, nekad je bio vlasnički list, traži list nepokretnosti i onda javni beležnik utvrdi tu genezu, vidi da je sve u redu, da ima pravni sled, da su plaćene cene u celosti sa određenim potvrdama i uglavnom, naravno, svaki kupac traži da se reguliše porez na prenos apsolutnih prava, koji od skora nije uslov da bi se knjižali novi kupci, ali prosto imate problem što ne možete da platite vi porez na prenos apsolutnih prava ako vaš prethodnik nije platio. I onda su ljudi, recimo, masovno čekali, izbjegavali, nisu plaćali, međutim, dođe na red ta situacija da morate to da platite i onda svako ko hoće da kupi stan, hoće da kupi stan koji mu je čist u smislu imovinsko-pravne dokumentacije, u smislu regulisanih poreza, naravno neće da ulazim u račune infostanove, struje, ono što opterećujete javno-komunalna preduzeća koji opterećuju stan da bi taj koji kupi sledeći samo nastavio taj niz da plaća. To su neke, opet, nisu pravne, nego tehničke stvari koje kupac zahteva da budu ispunjene. I sad ste vi ovom pričom, što se mene tiče, otvorili puno tema za večeras. Mislim, tema, naravno, i onda to sad možemo da pričamo, i pričat ćemo o svakoj od njih, a u tom smislu... Ali najlakše je kupiti u knjižni stan. Da, u tom i tehničkom i pravnom smislu puno može da pomogne privredno društvo ili agencija koja se bavi posredovanjem, kako bi pomogla i advokatu koji sačinjava ugovor i javnom beležniku koji ga na kraju solemnizuje da posao prođe što lakše. Pa jeste, to je upravo ono što sam na početku i rekla, da dok se uopšte dođe do ugovora, odnosno do dogovora između dve strane, kada se to sve reši, znači mora se prvo uraditi i mi kao privredno društvo proveravamo dokumentaciju, proveravamo status tog stana ili bilo koje nekretnine koje neko želi da kupi. Otprilike se, dok dođemo do samog ugovora, postoji jedan deo koji se zove predugovor i obično se po tom principu stanovi kupuju. Šta znači predugovor? Predugovor je ono što smo se mi dogovorili, znači tu smo usaglasili cene, proverili smo dokumentaciju, videli smo o čemu se tu radi, dogovorili neke rokove, isplate, useljenja i svega ostalog. Predugovor je otprilike neki moment gde se otprilike praksa je neka, to nije zakonom definisano, ali je praksa da se po potpisu predugovora neka kapara od 10% daje prodavcu. I onda se umeđu vremenu, dok dođe do glavnog ugovora, u stvari odrađuje sve ovo o čemu je vladica pričala, znači plaćaju se računi, otklanjaju eventualni nedostaci, plaćaju prethodni porezi, bilo šta što se pronašlo u toku tog, kako da kažem, istraživanja šta se sve sa njim dešava. Tako da, kada dođe do glavnog ugovora, obično je to sve već definisano i onda se glavni ugovor pravi u formi u kojoj je vladica rekao i onda se kod notara to i verifikuje. Kad smo kod predugovora, jedno od najčešće postavljenih pitanja, solemnizacija predugovora ili ne? Pa, ja moram da tu budem da vam kažem sad jednu stvar koja se u praksi se dešava da sad, ok, poštujem agencije, ali oni svi idu na, uglavnom se radi o predugovorima koji se do sada bar malo se overavao, znate. I ljudi prave predugovore, to je po meni neki znak da su ljudi postigli neki minimum saglasnosti volja da uđu neki posao, ali da još uvek mora da se ispune određene stvari između ugovarača da bi došlo do te krajnje instance, a to je ugovor. I tu, kao što je gospođa rekla, postoje razne stvari koje mora se prikupe, šta god, misli šta još nije regulisano od onome što sam malo prepričao, da bi došli do te nulte tačke, da kažem, kada čovek kaže ok, ja sad hoću i svi su uslovi ispunjeni. I kažem, vraćam se na priču minimalnih uslova koji su ispunjeni da se krene u neku priču i sad tu, zašto se pravi predugovor? Predugovor se pravi iz razloga što sada stranka hoće da bude sigurna da je negde, kako kažem, kupila taj stan, a ova druga da je taj stan prodala. E sad,
osnovno pitanje koje ste mi postavili jeste tako, ali ljudi moraju da znaju da zaključenjem predugovora koji nije solemnizovan ili, tako da kažemo, nije overen pred javnim beležnikom, on predstavlja običnu priznanicu. Znači, jedno parče papira gde je nekom neko dao novac. Predugovori su forma već koja je predviđena samim zakonom i ona je obavezujuća za određene strane. Ali neispunjenje ugovorne obaveze povlači za sobom i određene posledice. Ali samo pod uslovom da je predugovor solemnizovan. Tako je. Znači, kao kada kažemo da imamo formu o kojoj smo malo pričali za zaključenje ugovora, koje se zakonodavac izričito predviđao, zato što ima interes da se to radi, da uredi tu vrstu materije koja je izuzetno važna i ozbiljnoj državi. Znači, promet nepokretnosti. Kada kažemo nepokretnosti, mislimo na sve. Mislim da je u uvodnoj špici napisano, mislim, rečeno da su to i građevine, i zemljište. Znači, to je jedna, znači, država ima jako, jako veliki interes, najbitni interes da to drži pod kontrolom. Kako ćete drugo držati pod kontrolom ako ga ne uredite u formi zakona i da ima određenu formu, da se poštuje, da se to kontroliše i to najbitnije od cele priče. E sad, upravo zbog toga, pošto je predugovor sastavni deo ugovora, onda on mora takođe biti overen i u toj formi da bi proizvodio pravno dejstvo. I u tom smislu, kada govorimo o solemnizovanom predugovoru, to podrazumevanje da kapara, koju je gospođa pomenula, kada kažete kapara, ona se daje, ali ta kapara postaje odustanica ukoliko prodavac svojom krivicom, ukoliko prodavcom krivicom, ne, da, da, ako kupac da, pa on odustane, onda on gubi, onda to prerasta u odustanicu. Ukoliko pak sa druge strane prodavac njegovom krivicom ne dođe do zaključenja glavnog ugovora, recimo ne ispuni sve one obaveze koje je preuzeo pred ugovorom, onda on je dužan da vrati dvostruki iznos kapare. To je jedan viši nivo odgovornosti koji se postavlja pre stranke kada žele da uđu u neki ugovorni odnos. S druge strane, znači ja sam sad došao kod vas, hoću da kupim stan, ali tako, vi meni kažete, evo, imam stan, ja vam dam kaparu, kao obezbeđenje da sam ozbiljan kupac, da ću vam dati ostatak novca, vama se posle nekog perioda pojavi novi koji vam nudi 10-15% više, naši ljudi, što bi ja sam njega čekao koji nam 5% vama više i on će da, kako da kažem... I u tom smislu prodavac ili kupac, u zavisnosti čijom krivicom nije došlo zaključenja, treba da snose konsekvence. Pa naravno, zato što sam ja odustao... Ali je praksa da se predugovori ne solemnizuju i onda su oni... Da. Prosto priznanica za novac koji je dat i u slučaju odustanka jedne ili druge predugovorne strane sve se faktički vraća na stav. Znači, vi nemate tu vrstu odgovornosti, razumijete me, nemate tu vrstu jačine da možete to tražiti kao kada je solemnizovan ugovor. Znači, on je prosto jedno parče papira u kome ste vi dali nekom novac kao priznanica, ja od vas potražujem i onda ljudi žive u zabludi kao ja zadržavam kapar, mi vraćaš dvostruki iznos kapara. Kad dođete da treba da dođete tamo, vi shvatite da u stvari to nije to. I zato ljude treba upućivati. Suština cele priče jeste, mislim, svih ljudi koji se bave u oblasti, bez obzira da li to prodajete od investitora ili kupujete prosto, ne posredujete između dva fizička lica i kako god, da ljudima morate reći istinu. Šta njih očekuje ukoliko ne dođe do toga? Ukoliko ne ispune sobe. I šta ljude očekuje, šta je u stvari očekuje u odnosu na to što jesu ili nisu taj predugovor solemnizovali. Tako da u toj varijanti ljudi moraju da znaju šta. I sad ljudima, dosta ljudi kao, da, ono što je suštinski bitna stvar jeste. Ljudi neće, ranije nisu zaključivali predugovore zato što im je to malo opterećenje za taksu. Da, u finansijskom smislu je predstavljalo dok je recimo bilo, dok su ugovore verovani u sudu, vi faktički ste platili za predugovor taksu, ali vam ta taksa posle maltene nije ulazila u zbirnu, onu zbirnu taksu za overu glavnog ugovora, nego se uvijek malo povećavalo. Sad neko ko skupi novac da kupi stan, njemu je svaki dinar bitan. I on kao, pa nema veze, ajde, neću ja to da overim, ja verujem čoveku. I onda ispod, on juri, uzima kredit, juri određene stvari. Banke, inače, da se razumemo, banke ne traže solemnizovan ugovor, već samo neku volju da on ulazi u tu priču, pa onda se obrađuju se podaci i tako dalje. E da, vidim, dobro sam to i pomenuo, zato što dešava se situacija da ljudi na predugovor, kad uđu u predugovor, idu u banku da dobiju dokument, da dobiju, da traže kredit i da im kredit bude odobren. To je jedan period od 2, 3, 4 meseca, zavisi koja banka i koji iznos, provere njegovih sposobnosti, tako da kažem, da li oni mogu da dobiju kredit s jedne strane, s druge strane provera dokumentacije od prodavca, da li je on podoban za upis hipoteke i da li je ta dokumentacija okej. I to je dug period za predomišljenje. Pa tako, ne da. Može se ući na predomišljenje. Da, naravno. Ali s druge strane, gubi se vremenski period, neki troškovi imaju i onda sad, a banka kaže, nemojte overavati zato što možda vam ne bude odobren. I onda sad što bi ja plaćao 100 ili 200 evra taksu, recimo 10-20 hiljada dinara, jer ću možda izgubiti. Pa mi još propadne kapara. Pa i nije samo to, nego overom predugovora vi prodavca dovedete u jedan nepovoljan položaj. Pa ima i toga, naravno. Za samo 10% kapare vi blokirate stan, jer od kako postoji takozvana libra gde se evidentiraju svi prometi,
vi prodavca dovedete u jedan nepovoljan položaj, da on tu nekretninu više ne može bez vas raskinuti. I to je veliki problem. Više neoveravanje pred ugovora iz tog razloga. Ovo je jedno vrlo važno pitanje. U slučaju kada mi solemnizujemo pred ugovor i u nekom trenutku banka nije odobrila kredit ili iz bilo kog razloga neće doći do zaključenja ugovora, a kupac, znamo da nam za sporazumni raskid, sam naslov kaže sporazumni raskid, potrebna je volja obe predugovorne strane. Ukoliko volja kupca u tom slučaju izostane, mi imamo prodavca u kojoj situaciji? U samom programu Libra evidentiran je predugovor. Prodavac ne može prodati dok ne raskinemo ili ne pribavimo drugu ispravu podobnu za dokazivanje da taj pravni posao više nije na snazi. Koji je to put? Da li je to sud ili kako? Pa nemate drugi put, pošto prosto javnim beležnicima su data određene ovlašćenja, ali oni nisu sudije. Znate, oni ne mogu sami sad da raskidaju ugovore, da kažu, sad ovaj ugovor važi, ovaj ne važi, pa on sad gleda u sat i minut kad je neko isplatio, nije isplatio i kaže, znači nisi isplatio do danas. To je razlog zašto se predugovori ne overavaju. Vjerovatno da postoji i ta vrsta bojazni da do takve situacije ne dođe. Ima i toga. I onda vi dođete u situaciju sve da kupac ne isplati, neće da vrati mi kapar, ovaj neće. I onda dolazimo u tu situaciju, e sad, mislim, tu je problem što vi morate njemu da pošaljete jednostavno izjavu volje, ali samo po sili zakona, ukoliko se kao bitan element ugovora vraćamo se na rok isplate, kad kažemo da je cena bitan element ugovora, naravno sve što se tiče cene je bitan element ugovora i način, ne način, nego najbitnije je rok isplate, jer u tom trenutku neko od, uglavnom kupac, pošto je on isplaćao, zapada u docnju. I u tom trenutku mi imamo situaciju da nastupa raskidni uslov. I to je problem koji se dešava u praksi, jer vi morate da zamolite kupca da dođe da raskine, da potpiše sporazum, da ga overi pred notarom, ili nemate druge osim da pokrenete spor pred sudom. Koji u praksi traju koliko? Neću vas držati za reč, znam da je teško prognozirati. Pa nije, mislim, ali to je stvarno onako malo, meni je to, vrlo je to nezgodno i onda, mislim, bez veze ljudi ulaze u te sporove, ovaj neće, mislim, stvarno je to malo, čovjek ne ispuni ugovornu obavezu. I onda šta drugo može nego da normalno pristupi, da se raskine pred ugovore, da se ide dalje. Nema šta drugo. Ali to su stvari koje... Pa u praksi u većini slučajeva se takvi ugovori... Zato sam i rekla na početku, takvi predugovori i tako i raskidaju. Znači, voljom ovom je interes kupcu da vrati novac, prodavcu da oslobodi svoju nekretninu. Mada je drugačije, recimo, kada je banka u pitanju, ja primećujem kod mojih klijenata, pogotovo i kada su objekti u izgradnji u pitanju, pošto dosta investitora zastupamo i onda dolazimo u situaciju da ljudi kupuju, investitori zaista ide u susret u smislu, evo, overit ćemo ako baš treba, ali ćemo onda, ako ne bude dobro kredit, vratit ćemo novac. I to je jedna, kako da kažem, fair priča između dve strane, da kaže, niko ne zna da će dobiti kredit, jer može iz raznih razloga da ne dobije kredit. Da, pri čemu, evo, u svim ovim slučajima nekako stavljamo interes kupca ispred interesa prodavca i zaštitu njegovih troškova. Upravo sam to htjela da kažem. Đurđević je napomenula, svakako govori u prilog činjenici da prodavac može biti taj koji je u problemu. Evo, iz režije nam javljaju, nekog smo već zaintrigirali za temu o kojoj govorimo, što i nije čudno s obzirom da je tema promet nepokretnosti. Dobroveče, dobro mi došli. Halo? Dobroveče. Možda smo se mi previše zapričali, pa nas je gledalac predugo čekao na vezi. Sljedeći put ćemo u tom smislu da brže odreagujemo. Samo je pomenuo kod tih taksi, to sam zaboravio, ošto imali smo razgovor, da je sada, kada overavate predugovor i ugovor, taksa podeljena. Znači, kada overavate jedan pravni posao u svom zbiru, a zbir podrazumijeva... Odnosno, priznaje se ono što je kod predugovora. Znači, vama je ugovor, se zna kolika je naknada javnom beležniku i prilikom predugovora se plaća polovina, druga polovina prilikom ugovora. Dogovora da plaća, nema, kako da kažem, nije oštećen, kao što je bilo malo ranije. Mislim, nisu to opet bili neki iznosi, sasvim malo veći nego što su bili, ali dobro, opet čovjek zna napred šta mu je... Taksa je bila na iznos koji je isplaćen, tako da je to bio i manji iznos. Pričali smo mislim da je veći problem u suštini tih neoveravanja pred ugovora, ovo čemu sam rekla, da se prodavci dovode u nepovoljan položaj i da... Jer vidite, imate dve strane, interesi moraju da se poklope da bi... Pa to je ono što sam ja upravo rekla na početku, da je taj posao koji se, dok se dođe do glavnog ugovora, zaista ovako mnogo teže i to treba stići do ugovora. Mislim da je ugovor ono u smislu... Pa dobro, to je krajnji, krajnji neki posao koji je... Kome se svi radujemo. Malo smo komentarisali pred ugovor, i to malo više, malo smo prekomentarisali ugovor. Ono što se meni čini da nam je nekako kao jedna vrsta ugovora sve ređe upotrebi, to su ugovori o razmeni.
Da li ste primetili i vi kao neko ko se bavi prometom nepokretnosti da su razmene kao takve sve ređe i vi kao advokat koliko često dođete u situaciju da radite ugovor o razmeni? Pa ja iskreno vam kažem, nisam skoro radio takav ugovor. Ali opet se tu postavlja pitanje, ranije su razmene bile popularne iz jednog razloga, sad ću vam reći koje. Ranije su razmene rađene na način što kad razmenjujete određene nepokretnosti, potirao se porez. Znači, da, ako, to je bila bitna prednost. Ako vi sa jedne strane imate 50.000 evra kupoprodajnu cenu recimo za stan i čovjek recimo ima stan i hoće da da neku zemlju, na primjer. Pričamo sad onako hipotetički, vrednost zemlje je 50.000 evra, vrednost stana je 50.000 i oni se elegantno razmene, nema poreza, potire se. E sad, kad je to zakonodavac ukinuo, vi faktički sad prodali stan ili ga razmenili, vi plaćate, svako plaća svoje poreze. Sa poreskog aspekta da, mada mislim da je izostanak ugovora o razmeni ima i drugih razloga, o tome ćemo svakako. Ali sad evo da požurimo zbog gledalaca da nam se ne desi ista situacija kao malo pre. Dobroveče, dobro mi došli. Halo. Dobroveče. Nešto večeras nemamo sreće sa vezom. Sreća što svo troje volimo da pričamo na ovu temu, pa u tom smislu neće biti problema. Jedan od razloga zašto su se nekada učestalo koristili ugovori o razmeni, pretpostavljam da je bio i razlog što mnogi od stanova nisu bili otkupljeni. Pa smo u tom smislu menjali pravo za pravo. Stan koji je u otkupu recimo na jednoj lokaciji za stan koji je u otkupu na drugoj lokaciji i bili su oni čuveni ugovori o korišćenju. Sada kada imamo pravo svojine pa smo u tom smislu slobodni, imamo mnogo više mogućnosti prodamo stan pa biramo bilo koji drugi. Jel mislite da je to jedan od razloga? Pa u principu može biti, mada kad menjate pravo korištenja za pravo korištenja, to vam nije promet. Znači, ljudi su, šta se dešavalo u toj situaciji? Ali su svakako zadovoljavali svoju potrebu da promene mjesto stanovanja. Ne, apsolutno, apsolutno. Ali kada pričamo o klasičnoj razmjeni, govorimo o klasičnim ugovorima koji su, znači, menjali vlasništvo za vlasništvo. To, taj deo, aspekt korištenja, zakupa i tako dalje, nije baš, ne može se podvesti pod tu priču menjanja prava svojine. I u tom, ali, znate kako, ranije nije bilo, po meni, ja sad mogu da razmišljam onako što mi pada na pamet, prvi aspekt jeste porez, svakako, znači niko neće da... Da, ja se slažem da je porez. Jeste, i onda je to bilo elegantno da izbjegnete porez. I to su svi koristili malo. Elegantno i legalno. Pa ne, potpuno zapravo, ne mislim prosto. Ne bi se složila izbjegnete, nego prosto uštedite. Ne, ja se izvinjam, moja... Da iskoristite tu zakonsku pogodnost, znači ne da izbjegnete, pa dobro, možemo da sad gledamo kako god. Ali je bilo, znači, zakonom dozvoljeno da vi kad razmenite da te... Samo na razliku vrijednosti. Jeste, mada su i sad, to je bilo onda 5%, sam spanjeno 2,5%. Sad sam to da kažem, onda je porez bio 5%, tako je to bio veliki trošak. Ja bih to gledao... Vas dvoje ste sjajni gosti, divno mi ulazite u dijalog, ali imamo treći put nekog na vezi. Da, prosto mi je žao da propustimo priliku. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče. Izvolite, čujemo se. Veliki pozdrav za sve vašu studiju. Imala bi jedno pitanje za gospodina advokata. Evo, o čemu se radi. 78. godine sam kupila stan od Direkcije za izgradnju i rekonstrukciju grada. I 93. godine vezala ugovor između mene opštine Čukarica i drugog opštinskog suda na otplatu na 60 godina. Sve to fino trajalo do prošle godine decembra meseca kada smo obavestili da se više ne uplaćuje skupštini opštini Čukarica nego ide na grad Beograd. Međutim, i obavestili su me da sam otplatila 51% stana. Međutim, grad Beograd vraća ponovo opštini Čukarica i kaže ne može tako, vi ćete sada platiti negde blizu 2.000-1.890 dinara, vi ćete da platite, sad ćete toliko da platite, malo ste plaćali i što ja znam. Znači šta, ja sam plaćala svakim 6 mjeseci sam dobijala izveštaj od skupštine opštine Čukarica koliko je rata. Da li je bila inflacija, ne inflacija, ja tu nisam kao stranka kriva. I uredno sam isplaćivala sve. Šta se sad dešava? Da ću ja doći u situaciju da izgubim ovo malo sirotinje stara koje sam teškom mukom kupila ili ovo preputavanje između skupštine grada i opštine Čukarica. Ne znam gde sam ja tu kao građanin. Ako mi dozvoljavate sad jedno potpitanje, znači nije pitanje samo nadležnosti, nego je pitanje i visine zakupnine, odnosno otkupne cijene na mesečnom nivou, je li tako? Jeste, i to.
Da li imate vi neko potpitanje dok ne prekinemo vezu? A recite mi, koliko ste plaćali, koliko vam je ta razlika? Vi ste rekli da ste plaćali, kad ste zaključili 78. pa ste plaćali neku cenu i onda ste odjedno, pretpostavljam bila inflacija, pa ste dobili neku drugu cenu. Od skupštine opštine Čukarica dobijala dopis da kolika mi je rata. Rate su u to vreme bile nekad 20 dinara, nekad 30 dinara, jer to je bilo 93. 94. Tako je bilo, jel? Jer cela komunalija je bila negdje oko 500 dinara ili manje od toga. E sad, šta se dešava? Dešava se to, sve to fino funkcionisalo do prošle godine, decembra, mjeseca 2014. Kada se to premestilo u Skupštinu grada Beograda. Opština Čukarica me obaveštava da se moja cena menja sada na 1900 dinara s tim što predmet ide Skupštini grada. Skupština grada se ne slaže sa cenom, kaže da je to malo, da je to malo plaćano i šta ja znam, da je to trebalo mnogo više da se otplaćuje i tako dalje i tako dalje. Ja sam svaki 6 mjeseci dobijala izvještaj po kom sam postupala i plaćala redovno. Zato imam papire, imam priznanice i sve ostalo. Pa, razumeo sam vas potpuno, evo imam slučaj, ovo je drugi slučaj da sam čuo, nekoj bliskoj rodbini sam imao taj situaciju, pre mjesec dana me nazvala moja rođaka jedna, isto imala situaciju da je ona također otplaćivala, i da se upravo dešava ta situacija da je iz Čukarice preneta u grad, iz grada u Čukaricu, i sad imamo jedan ping-pong između njih koji je potpuno neverovatan. Ona čak nema ni računa koji treba da plati. Niko to ne zna. Čime dolazi u opasnost da ne izmiruje svoje mjesečne obaveze, pa da samim tim bude da. I onda sad nek priznaju, čak i ona ima jednu suluđu situaciju da je plaćala neke iznose na neku banku, na neki račun neke firme koja više ne postoji, pa je to sad potpuno onako među njima nevjerovatno. Međutim, ja... Šta je savjet za našu gledatelju? Vidite, ovdje ne može tako, znate, prosto i ne mogu ni grad ni opština da se sad licitiraju. E, sad je ovo malo, ovo je mnogo, ovdje je ovoliko, ovdje je onoliko. Prosto tu mora da postoji neka odluka gdje će se utvrditi cena koliko je cena od mjesečnog otkupa stana. Znači, prosto tu, ja mislim da je to jedno pitanje koje bi trebalo postaviti, kako da kažem, i gradu i opštini, znate. Jer vi tu sad, ako vam opština gdje ste uplaćivali do sad da određenu cenu, a oni vas posle prebace na grad, pa grad kaže, e, to sad je malo, znate, aj može i ovoliko. Znači, mora da postoji odluka, mora da postoji neko rješenje, mora da postoji nekakav papir da se zna. I druga stvar, ako vam neko podiže cenu, mora da obrazloži zašto vam podiže tu cenu. I da je potrebi eventualno nekom odluku. Absolutno, pa znate zašto. Znači, ako je žena plaćala, dobro, ona plaćala 40 godina, je bila neka cena. Ja ne možemo da kažemo da je 78, 91, 95 i 2000, sad koja je 15, da su pariteti i vrednosti novca identični. Oni moraju da nađu neku revalorizaciju koliko bi to otprilike iznosilo. Hvala da odustanemo od teme dok ne budemo gospođi poručili da je sa aspekta stana i samog sticanja prava svojine ona ipak bezbedna, pretežno ispunjen ugovor preko 51% isplaćena cena. Pošto je gospođa u jednom trenutku rekla ili neću ostati bez ovog mala sirotinja. Ne znamo da zna da je u tom smislu potpuno bezbedna i da je neki, da kažem, najgori scenarij u koji može da se desi je da je eventualno posljednjih ovih par godina plaća nešto veću otkup za to. Ne, daleko od toga da će ostati bez stana, o tome nema zbora. I njoj niko ne može raskinuti malte ne ugovor. Ona samo mora da plaća neke, ali mora da u tom smislu kada dobije... Mislim da je to njena briga bila najveća. Pa ne, ja sam razumio da je problem za novac, a ne za... Pa i za novac, ali ovo veće vrlovatno briga. Pa znam, ali neće ostati, ali opet kad podignete se 500 na 1900 dinara, sad tu malo je velika, za nju je ona navikla da plaća po 500, sad 1900 je veliko opterećenje za nju, ali prosto moramo se složiti da ipak 200-300 dinara je previše malo da plaćate. Opet ona je vjerovatno radila pa je davala te stambeni fondovi. Negdje žena imala razlog zašto je dobila po toj ceni stan. A na kraju kraju i država je ušla u tu priču 60 godina. Da, baš sam to kažem. Koje pitanje ima naš sljedeći gost? Čućemo u narednom minutu. Dobroveče, dobro mi došli. Izvolite, slušamo vas. Dobroveče, pozdrav svima i prvo pitanje. Izvolite. Da li mladi ljudi koji kupuju stan, da li su oslobođeni kao što je bilo ranije, da li su oslobođeni porez? Dobro. I drugo pitanje, otkud odjednom se namnožilo toliko birokratskih tih nekih tela u razmeni nekretnina? Sad su u igri notaroši, advokati, evo gospođa je član nekog izvršnog odbora. Ne znam
koliko će birokratija pojesti ovu Srbiju kao gubar i šumu. Eto, to je... Hvala vam veliko na ovom uključenju. Shvatili smo smisao vašeg drugog pitanja. Pokušat ćemo da razjasnimo to silno kumuliranje birokratije u prometu nepokretnosti. Ali ajte da počnemo od početka. Kupci prvog stana, mladi ili ne, imaju pravo na refundaciju PDV-a i oslobođenja poreza na prenos. Tu je jasno zakonom propisano. Znači, ono što je jako bitno u celoj priči jeste da li se kupuje stan od investitora. To znači da li se kupuje od firmi ili fizičkih lica, ne samo firmi, već i fizičkih lica koji u sistemu PDV-a. Znači imat ćete slučaje da ćete fizičko lice biti preduzetnik i kao tako ući u sistem PDV-a i imat ćete privredno društvo koji u sistemu PDV-a. Kada kupujete stan od fizičkog lica koji u sistemu PDV-a ili pak od privrednog društva koji u sistemu PDV-a, vi svakako ne plaćate porez na prenos apsolutnih prava, jer taj stan kupujete sa PDV-om. Mm-hmm. Znači, tu poreza od 2,5% svakako nema. Svakako nema duplog poreza. Dakle, međutim, šta ima? Ima za lica koje kupuju prvi stan, to je kupac čiji je stan prvi, on ima pravo refundaciju PDV-a, ali do vrednosti 40 metara kvadratnog stana. To znači, kada imate stan po ceni od recimo 1000 eura po kvadratu sa uračunatim PDV-om, onda vi imate pravo, ako imate 40 kvadrata, to je 40.000 eura sa PDV-om, PDV se obračunava ne na 40 minus 10%, već ide... 9.54 je izbitni PDV. Tako je, tako je, 11.000 jeste. I on ima pravo da refundira taj PDV sebi nazad. S tim što, ukoliko je stan veći od 40 kvadrata, možete dobiti 15 kvadrata na svakog člana domaćinstva, na dete, na supruga, na koliko god dece imate i na supruga. Znači, ali pod uslovom da ste prijavljeni na istoj adresi zaključenja ugovora. I da članovi domaćinstva nisu iskoristili to pravo. Dobro, da. To se podrazumeva, znate, ali hoću vam kažem, a smisao toga jeste da imate porodicu koja živi zajedno. Znate šta je osnovna porodica, živite si na istoj adresi, ne možete se da živite na svako na svačoj adresi da koristite, vi onda ne, da, na neki način se ne spašate porodica. Da, ali da mladi ljudi, ako smem da se uključim, samo da mladi ljudi koji žele da stupe u brak i kupuju zajedno stan, Preko polovine stana nema iste adrese. Mislim, recimo, u svojim matičnim porodicama, mi smo imali takvih slučajeva. Pazite, oni moraju da se uzmu pa da kupe stan, ne mogu da kupe... Ali zaključenje braka ne znači ujedinjenje adrese. Ne znači, ne kaže, ali znači zajednicu života. Zajednicu života, da se razumemo. Mi se dugo bavimo pitanjima naših gledalaca, pa već imamo iskustva u tom smislu. I ono što je bitno, znači, e sad, s druge strane, kada sad se bacimo na stan, kad pređemo na stan... Samo da dodamo da to važi za... Od 2006. čini mi se 1. jula, ko nije imao u posjedu. E sad, imate drugu, govorimo o mladim ljudima, znači kad kažemo mlad čovjek, a ne mora biti mlad, ima isto pravo na povraćaj PDV. Gospodine Staniću, ja mislim da bi i gospođa Đurđević imala pravo na refundaciju PDV-a, ako joj je prvi stan od 2006. Da, ovdje nije tema mojih godina. Sad dalje idemo. E sad, imamo drugu situaciju kada dolazimo, kada se kupuje stan koji nije prvi u prometu. Znači, ne kupujete ga od investitora, ne kupujete ga sa PDV-om, ili kupujete sa 2,5%. Znači, to su stanovi koji su, pričali smo, otkupljeni, koji su već se nalazili u prometu. I u toj situaciji se isto pravilo primenjuje. Sad, samo što nemate refundaciju, već imate oslobođenje. Znači, princip je uopšte isti. Uopšte ne plaćate, jasno. Tako je, princip isti. Ako kupite stan od 50 kvadrata, vi ste sami, ne plaćate, a prvi vam je stan, ne plaćate do 40 kvadrata, na 10 kvadrata plaćate 2,5%. Dugujemo gospodinu odgovor na akumulaciju. A to je iz razloga što PDV se ne može biti oslobođeno, jer je investitor obavezan da plati PDV. I na promet drugog stana imate PDV. Vrlo često ljudi postavljaju pitanje, a zašto i PDV-a nismo oslobođeni kao i ovog? Zato što je PDV obaveza investitora, a ne... Pa u tom slučaju će država refundirati kupca. Odnosno investitora, PDV imate samo od investitora. Kad je u pitanju promet nepokretnosti, jeste razumijeno stvar, zašto je to tako? Morate znati što se u praksi uglavnom prevaljuje porez na prenos apsolutnih prava na kupca. Ali po zakonu, poreski obveznik je prodavac. Tačno. I kod poreza na prenos apsolutnih prava i kod PDV-a. Bez obzira da ste u PDV-u, da ste u bilo kom porezu. Uvijek je prodavac poreski obveznik. I zato je takva činjenica. Ja vas molim da ne ostanemo dužni. Da, to ćemo gospođu Đurđević da pitamo za kumulacije birokratije u prometu nepokretnosti, ali pre toga imamo još jednog gledalca na vezi. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče. Izvolite. Da li se čujemo? Čujemo. Vera je iz Mirjeva. Izvolite, Vera. Evo, imam pitanje za advokata. Pre 5 godina sam uzela stan na kredit od suinvestitora. Znači, pošto sam sama pravila ugovor, u to vreme se moglo, zaključila sam ugovor i bilo je reči da se završi za mjesec dana.
ukoliko se ne završi za mjesec dana da će plaćati 200 eura mjesečno umjesto zakupa. Znači, to su ispoštovali nekako, 4 godine sam to trpela i jedva su nekako priveli neke radove kraju da sam ja i svi ostali stanari uzeli ključeve, znači čim je uključena, priključena struja, da ne bi prodali stanove drugima. Došli smo u situaciju da nam je nekako na muku priključen gas, da je sve tu unutra kao nešto završeno, pokupili smo ključeve, uselili se, ali nije završena upotrebna dozvola i nikako mi nije jasno kako je moguće da se priključi struja, a da nema upotrebne dozvole, kako je moguće da krov nije završen. Prošle godine kad su bile poplave, ljudima je prokislo, došlo je do drugog sprata, s obzirom da se zgrada ima 3 sprata, doći će do problema sa gasom, sa strujom i dalje prokišnjava, znači deo jednog krova je završen, deo nije. Investitora ne možemo više da pronađemo, su investitor, čeka investitora i kome mi da se obratimo i da se žalimo dalje, znači kao kućni savjet smo osnovali, sve to sitnice koje ima dosta nedostataka u stanovima što nije urađeno, zapisnik o završetku i primopredaji stana nisam dobila, treba da platim ovo porez na imovinu, ne mogu da ga platim dok ne dobijem taj zapisnik. Sve jedno drugo povlači. Druga stvar, u ugovoru, još jedno što je pitanje, u ugovoru nisam navela, to mi je drugi stan, u ugovoru nisam navela da plaćam prenos, porez na prenos apsolutnih prava i to bi trebao po zakonu da plati prodavac. Da li se slažete sa vim i šta nam predlažete da uradimo ispred kućnog savjeta, pitam vas, ako ste me dobro razumeli. I potpuno sam vas razumeo, samo pitanje za vas, da li ste vi dali njemu sav novac? Isplatili ste celokupno? Sav novac je isplaćen iz kredita, nešto kaparom i sve je isplaćeno, znači pre 4 godine, znači kad sam potpisala ugovor, overila, dobila kredit, isplatila, deo pre toga sam dala kaparu i sve je isplaćeno i jedno vreme su i plaćali, znači do pre godinu dana, dok nisam morali silom prilika da budemo prinuđeni da uzmem ključeve pre nego što je završeno i grejanje, pošto je grejanje na gas, čim je priključena struja, kako ne bismo došli u situaciju da nam stanove prodaju drugim licima, što se jako često dešava, morate priznati. Jasno. Hvala vam na pitanju. Hoćemo prvo odmah da odgovorimo na ovo, složit ćete se, malo složeno pitanje. Ne bi se vratili na tu birokratiju. Da, ili ćemo prvo da zavolimo gospođu Đurđević da kažemo šta su to, to nam je odgovor koji dugujemo prethodnom gledalcu. Da li zaista postoji kumulacija ove birokratske procedure ili postoje učesnici koji su kao takvi neophodni i bez kojih je promet nepokretnosti nemoguć, ostali činioci ili učesnici su fakultativni? I ko od njih ima koju ulogu? Kumulacija birokratije postoji svakako, ali ne u ovoj sferi. Znači, ja se ne bi složila. Mislim, mi smo skoro dobili, odnosno prošle godine smo dobili taj zakon o privrednim društvima koja mogu da se bave prometom nekretnina, što ja smatram da je jako dobro što je to regulisano time i vi sada imate agencije ili ti privredna društva koja su licencirana i koja su morale neke određene uslove da ispune da bi se uopšte time bavili i time je sada tačno definisana i ta provizija kolika je, jer do pre tog zakona i ta provizija je bila u praksi nekih 3%, ali nije bila definisana. Ovo je sad zakonom definisano, vi sad imate ta privredna društva koja su licencirana i koja svakako za svoj posao odgovaraju pred zakonom. Tako da se ne bih složila da je ovde u pitanju kumulacije birokratije, u ovom slučaju ne bih rekla da je tako. Što se tiče i samih tog sad načina overe kod javnih beležnika, tu je bilo i od strane naših klijenata dosta u početku, kako bih rekla, i straha i nepoverenja i mnogi su komentarisali kako je to, eto sada, nešto što je suštinski nametnuto kao neki dodatni trošak. Ja se ni sa tim ne bi složila. Te takse su, sada koliko se ja sećam, i prilagođene sudskim taksama koje su bili do sada. Smatram, pa vi se možda ne slažete, ja bih rekla da su slične. Reći ćemo čemu se ne slažete. Ja, s moje tačke gledište, evo, ja pozdravljam javne beležnike i mislim da je to jako dobro iz razloga što
Evo, mi prvo smo dobili, kako bi rekla, jedan civilizovan način, jer za mene je, verovatno i za svakog, kupovina stana jedan veliki događaj u životu i mi to do sada pred tim šalterima sudskim smo radili na jedan jako, kako bi rekla, ponižavajući način. I, nije bilo ako te svečane ta taksa, forme. Pa nema ni svečane forme, a nema ni tog pristupa jednog, mislim, ako radite i posle, radim 20 godina, kroz svašta smo prošli. Znači, meni u celom tom poslu, a već sam rekla da do samog tog čina overe ugovora vi stvarno onako prođete sve. I onda kada dođete do kraja i to treba da bude zaista u jednoj lepoj svečanoj formi, onda vi doživljavate razne neprijatnosti na tim šalterima i šta smo već doživljavali, verovatno da se i vi toga sećate. Ja moram samo na kratko da vas prekinem, oprostite mi, molim vas, jako nas dugo čeka gledalac na vezi i meni je jako drago da oni zovu. Mislim da je ovo sada, da je ovo sve bolje, evo da skratim priču, završim ovaj rečenicu, u smislu mislim da je sada to konačno, ja 20 godina sam u ovom poslu i mislim da konačno sad imamo jedan lep, civilizovan i zakonom regulisan način prometa nepokretnosti. To je moje mišljenje, ne morate se složiti. Ja pamtim sve o čemu smo pričali i daćemo mogućnost gospodinu Staniću na replici. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče. Izvolite. Ja bih vas zamolila, imam pitanje za advokata, ako mogu samo da... Izvolite, da iznesem. 81. godine, molim vas, pamtite godine, sam kupila plac od prodavca i tada je, uzeli smo advokata, dali advokatu da sklopi taj ugovor, platili porez na promet, sve kompletno završili, uknjižili, da bismo posle 10-12 godina, ne znam tačno nija, saznali da je advokat napisao pogrešan broj parcele. Znači, napisao je broj parcele na koju mi nikada nismo ni kročili. Tu nastaju moje muke. Tada je došlo do neke komasacije koja se radila ovde, to je radila država, to je bio sudija koji je overavao faktička stanja, tada je taj prodavac bio živ, tada je i taj advokat bio živ koji je to lepo napravio i onda su oni rekli da se to može regulisati komasacijom. U komasaciji imamo faktičko stanje gde se menja broj parcele, jer je on tu drugu parcelu prodao drugom čoveku i da smo mi sa tim rešili problem. Da bi 89. godine je već bila sagrađena, znači 81. smo kupili, 89. godine sve je bilo već sagrađeno, čitavo domaćinstvo. 93. četvrte kad je počela ono predaja za legalizaciju, predali za papire za legalizaciju, da legalizujemo. Izlazi gradska tadašnja kontrola i sačinjava zapisnik da je domaćinstvo urađeno sve. Posle 20 godina kažu ta komasacija nije ništa. To je, molim vas, radila država komasaciju. Znači, faktičko stanje overeno od suda. Da li je to moglo da se radi ako se sve nije proverilo? Šta se dalje događa? U Geodetskom zavodu, u tom katastru, svi papiri koji su izrađeni, stari premeri, novi premeri, sve ono što je rađeno, vodi se na onoga ko je prodao taj plac nama. Ali u zemljišnim knjigama je ispalo da se vodi Republika Srbija. I ja sada imam problem koji evo jurim 20 godina da bi mogla da ostvarim svoje pravo da legalizujem svoju imovinu. Molim advokata da mi kaže koja su tu moja prava. Možemo mi samo jedno podpitanje dok nam je gospođa na vezi. Kada govorite o komasaciji, mislite na urbanu komasaciju? Bila je komasacija u Boči, da, valjda 2000. godine, ako se tačno sećam. I sve, onda je to ovde sve rađeno. Mi smo išli, tada je bila mesna zajednica, tu su bile sudije i svi oni koji su to radili, nama dali one žute primerke i rekli da smo sad sa tim rešili problem. Jer je prodavac prihvatio da je to bila greška, da je to, znači, to je radio sudija koji je to zavodio i nama overavo. Znači, ja imam
faktičko stanje da je došlo do greške u broju parcele. Ona parcela druga gde nikada nisam bila, ta se vodi na meni, a ova gde sam od uvek, ta se vodi na Republiku Srbiju zemljište. Kad je bio onaj Veljin poznati zakon i tada sam podnela zahtev da se uknjiži moja nepokretnost. Ni to nisam dobila odgovor od njih. A jer se te parcele graniče, gospođo, izvinite? Sve je trebalo da se odradi. A da li se te dve parcele graniče? Na koje se vi vodite i na koje vam je kuća? Ne graniče se, to je neka razlika otprilike od kilometar gde on ima tu drugu parcelu. A na toj parceli na kojoj ste vi faktički navedeni kao vlasnik po osnovu tog ugovora, to je od nekog drugog parcela? To je parcela na koju nikada nisam bila. Znači, broj parcele... A ko je uknjižen na toj parceli, odnosno upisan? Na toj parceli smo mi, ja uknjižena, na toj na kojoj nikada nisam bila. Jasno, okej. I plaćam porez na promet, sve kompletno završeno. Jasno. Gospodin Stanić, imate vi još neko pitanje? A to je 30 i kusur godina. Ali ja nisam to znala u momentu kad je to bilo. Ko je to onda, moj otac je nepismen bio, dao advokatu da mu završi, niko ni na kraj pameti da je upisan pogrešan broj parcele. A i pogotovo posle one komasacije za koju su oni tvrdili da je to sad ispravljena greška, nisu uopšte razmišljali da ima problema. Međutim, sledećih, evo, 15 godina do današnjeg dana, strahovitih problema, obijam, ne znam više ni gde, ni kako. Koja su moja prava? Hvala vam puno na uključenju. Ja imam jedan predlog, ako se moji gosti slažu, da vi koncipirate odgovor na ovo pitanje. Nakon priloga koji sledi, to je svega 2-3 minuta, gledamo kratak rezime svega ovoga o čemu smo pričali do sada, taman dok gospodin Stanić koncipira odgovor da bude što koncizniji, a precizniji. Jel može? Da, ostali smo dužni još i pa, ok. Da, imamo i još dužnih odgovora. Gledamo prilog. Odredbom člana 23 stav 2 tačka 14 zakona o PDV propisano je da se po posebnoj stopi PDV od 8% oporezuje prvi prenos prava raspolaganja na stambenim objektima, ekonomskim deljivim celinama u okviru tih objekata, kao i vlasničkim udelima na tim dobrima. Prema odredbama član 28 stav 1 zakona o PDV, pravo na odbitak prethodnog poreza obveznik može da ostvari ako dobra nabavljena u Republici ili iz uvoza, uključujući nabavku opreme, kao i objekata za vršenje delatnosti i ekonomski deljivih celina u okviru tih objekata, odnosno primljene usluge, koristi ili će ih koristiti za promet dobara i usluga, koji je oporeziv PDV, za koji u skladu sa članom 24 ovog zakona postoji oslobođenje od plaćanja PDV, koji je izvršen u inostranstvu, ako bi za taj promet postojalo pravo na odbitak prethodnog poreza da je izvršen u Republici. Kada obveznik PDV nabavi nezavršeni stambeni objekat od obveznika PDV investitora, lice na koje glasi građevinska dozvola u cilju dalje izgradnje i prometa ekonomskih deljivih celina u okviru predmetnog objekta stanova, obveznik PDV sticalac nezavršenog stambenog objekta nema pravo na odbitak prethodnog poreza po osnovu tog sticanja. S obzirom da u ovom slučaju nisu ispunjeni uslovi iz člana 28 zakona o PDV, imajući vidu da se stečeno dobro neće koristiti za promet sa pravom na odbitak prethodnog poreza, promet koji oporezi PDV za koji u skladu sa članom 24 zakona o PDV postoji oslobođenje od plaćanja PDV, odnosno za promet koji je izvršen u inostranstvu ako bi za taj promet postojalo pravo na odbitak prethodnog poreza da je izvršen u Republici. Mi smo i dalje tu zbog vas, idemo redom, odgovaramo na sva vaša pitanja. Prvo pitanje na koje vam dugujemo odgovor, svakako je gospođa koja je zvala malo pre, pitala je nesvesni investitor, nezavršeni... Ja bih pre toga hteo da repliciram gospođi vezano za javne beležnike. Mislim, hoću da kažem da je ovde pogrešno uvreženo mišljenje zbog svega što se nažalost dešavalo, mislim, na jedan nesrećan način kako se to sve desilo, a mogu je mnogo drugačije, ali tako, da advokati imaju nešto protiv javnih beležnika.
Znači, to je apsolutno netačno, to su naše kolege i ja bi se apsolutno složio sa gospođom da ja zaista nemam nikakav problem. Čak ja jako lepo sarađujem s javnim beležnicima i uživam i ja sam jedva čekao da svoje klijente, pogotovo onako ovi što, klijente, ne pravim sad razliku, ali govorimo i o velikim iznosima da je dolaze i stranci, da je potpuno prirodno da vi dođete u kancelariju, da sednete, da popijete vodu, način. Kafu, a ne da stojite... Ja često mi krenem za jasno, sad nam fali seno tamo, nam plus 40 i tako dalje. Imali smo i žute trake i sve. Jeste, jeste, kao u koncentracijnim logorima. Ja sam apsolutno, znači, za... Ja sam bio za uvođenje javnog beležništva i ja nemam po tom pitanju nikakav problem. Čak, neću da vas prekinem, samo da zamolimo našu gledateljku koja je zvala poslednja. Pitanje je bilo vezano za katastarsku parcelu i broj katastarske parcele, da spusti slušalicu. Kako bi nas i drugi gledalci mogli da dobiju, molim vas, samo spustite slušalicu i naravno ostanite uz emisiju Pravom u centar i saslušajte vaš odgovor. Izvinjam se. Potpuno je drugo pitanje načina uvođenja, šta sve to pratilo i tako dalje i tako dalje. Ali generalno, znači, ja se izvinjam, ja to nisam, ne, ja to i znači, nisam komentarisala. Ja sam samo komentarisao vezano za takse, naravno, takse jesu prilagođene posle svega toga što se dešavalo. Sad su takve kakve jesu. Ima tu par taksi koje su po meni potpuno neprimjerene, kao što to moram javno da kažem, zato što to razgovaram i sa javnim beležnicima, s kolegama, recimo za fizičku deobu nepokretnosti. To je potpuno po meni neprimjereno da vi imate, ja imam problem s investitorima kojima recimo, šta se dešava, vi uđete u parcelu sa starim vlasnicima i dođete sad da napravite stambeni objekat koji ima 40-50 stanova i radite fizičku deobu. To vam je neophodno da bi mogli da se uknjižite i da podelite među vama stanove. I onda plaćate taksu na osnovu tržišne vrednosti celog objekta, kao da prometujete objekta. A jeste sigurni da u tom smislu je ujednačen stav javnih beležnika? Pa, vidite, ono što ne može da bude neujednačen, ono mora biti adekvatan. Oni prave razliku između objekta koji je u izgradnji i objekat koji je napravljen. Sad, neko pravi fizičku dobu u različitim trenucima. Ali, mi govorimo, moramo uskladiti jednu stvar. Znači, ako vi nemate, ako ste zajedničari u jednom vlasništvu, ako nemate, to faktički sa poreskog aspekta nije promet. Ali ne može biti sa ovog promjena. Mi smo zajedničari i opredeljujemo kome šta pripada. Delimo se, je li tako? I sad, nemojte mi reći da je vrednost tog posla 3 miliona evra da se plati taksa od 7-8 milijeta. To je potpuno neprimjereno. I mislim da to nije adekvatno tome napravljeno. To je moje mišljenje i apsolutno sam protiv toga. Ostale takse su, sad ja ne bi ulazio u analizu toga, smanjene su nego što su bile, ali za neke prosečne vrednosti, kupovinu standardnog stana do 80-90 hiljada evra, one su tu negde kreću se u rasponu. Ali nećemo reći da ulazimo u to. Ne, apsolutno to. Tako da kažem, moj pristup, znači nemamo nikog, javni beležnici. Ono što ćemo mi večeras da kumuliramo, to su svakako odgovori na pitanja. Mi već imamo sljedeće gledalce na vezi. Samo da čujemo pitanje, pa onda nastavljamo. Sve ću da popamtim. Apsolutno ću sve da popamtim. Dobro večer, dobro mi došli. Hvala, dobro večer. Izvolite. Ja se zahvaljujem vama i naravno vašim dragim gostima na ovoj divnoj emisiji u krenje sa razgovorom sa gospodinom advokatom. Ja sam zvala već u prvom javljanju u vezi sa onom otkupom stana, ali nisam uzbuđena, sam stara, sam bolesna i htjela sam da pitam da li moje dete koje ostaje iza mene posle moje smrti treba da ima ovakve peripetije koje ja i da li će ona ostati bez stana? Gospođo, ja sam vam malo pre odgovorio da budete spokojni što se tiče bilo kako, to je ona gospođa vezana za žarka, da. Nemojte da se uzbuđujete u tom smislu. Znači, vi, ono što je vaša obaveza jeste da izmirujete redovno vaše zakupnine, otkupnu cenu. Sad, peripetije koje vi pominjete, verujte mi, znači, dešava se mnogim ljudima da imaju takvu stvar. Ovo je problem države, znači, država nije rešila, odnosno, odnos opštine i grada, oni moraju među sobom da reše takvu stvar. Znači, prosto, zaista je neprimjereno da žena u tim godinama... Nema. Ako gospođa, ne daj Bože, nešto bude, to pravo nasleđuje njena ćerka i ona... I obavezu. Naravno, i obavezu i pravo. I ona će izmiriti i rešiti. Znači, vi ona... U svakom slučaju će naslediti i neće ni gospođa ni njena ćerka ostati. To je samo pitanje visine naknade. Ovo sam dužan za birokratiju. Gospođa je rekla za kumulaciju birokratije da toga nema. Ali vidite, upravo s vama pitanja, recimo, vidjet ćete koliko stvari, dobro, gospođa izuzetak, ali evo, recimo, možemo tu birokratiju da povežemo sa gospođom iz Mirjeva koja je kupila stan. Ona je to priznala da je radila sama. Na svoju ruku. Ušla je u odnos sa investitorom i sad, jako je bitno da razgraničimo šta je birokratija, šta nije. Gospođa ne mora da bude angažovana za kupovinu stana, je li tako? Ja ne moram da budem angažovan da proveravam papire ili da budem uključen u taj posao, je li tako? Onaj ko mora biti uključen je javni beležnik.
To je sigurno za gospodina koji kupuje, odnosno svakog kupca koji kupuje stan. Nekad je bio sud, tako je, nekad je bio sud, prebačeno na javne beležnike. Taj sistem lepo funkcioniše već od 2010. kad je uvedena jedinstvena evidencija o Libri nepokretnosti, tako da nema duple prodaje stanova. Sad je to prebačeno na javne beležnike. Znači, ta birokratija je samo zamenjena, tako da kažemo, ali to nije birokratija. Gospodja sam moje preko puta mene i ja i moj individualno, što ne moramo da budemo uključeni. Znači, prosto kod nas ljudi dođu ili žele ili ne žele da i mi pomognemo da nešto kupe. Ali svakako očigledno preporučljivo. Čini mi se da ste jedno ili drugo ili oboje učestvovali u priči, možda preduzeli određene korake kojim biste u ovoj situaciji, recimo, zadržavanjem dela kupoprodane cene, mogli da kompenzujete deo štete koju u stvari je to praksa. Ali naravno, ljudi ulaze u to da kaže neću da platim advokata, šta me briga, imamo za 50 ili ću sam da uradim ugovor, ili ću za 50 evra da uradim ugovor. To je apsolutno, ovo je tržište apsolutno slobodno. Svako ima svoje znanje i ceni svoj rad. Meni samo kod ovog slučaja nije jasno kako je banka odobrila kredit. Ne, mislim da nije uzela kredit za kupovinu stana, nego moguće da je neki cash kredit. Jer ona rekla da je kredit za stana, ali zgrada imala građevinsku dozvolu i u fazi kupovina stana u izgradnji, to jeste bila kompletna dokumentacija. Nije isključeno da je to tako. I da ona dobije hipoteku na objekat u izgradnji. Međutim, cijela situacija, ali ovdje ima, meni to, ja ne znam, cijel aspekt kad posla, on ima suinvestitora, ima investitora, suinvestitora, to je sad malo pitanje kako je to došlo. Nebitno. Znate što je bitno? Bitno je samo... Pošto mi imamo, ja uživam da razgovaram s vama, mislim da i gledalci vole da vas slušaju, ali mi imamo svega 3 minuta do kraja emisije, vreme nam je jako brzo prošlo, a ostaćemo dužni puno odgovora. Pod jedan treba da odgovorimo gospođi koja se već našla u situaciji koja jeste. Brzo ću da joj kažem. Znači, ono što ona može, u principu ne može ništa. Znači, ona sad što mora da uradi jeste da oni mogu da tuže. Ja ne znam kakav je ugovor sklopila svojim investitorom. Porez na prenos apsolutne pravde treba da plati prodavac. Ako ga ne plati, ona sad nema kud. S druge strane, ona mora, ne znam kakav je ugovor pravila, koje su čije obaveze da je su investitor samo preuzeo pa prebacio nju na investitora. To sad ne znamo dok ne budemo vidjeli ugovor, ali generalno, ja sam imao takvih primjera, po nekoliko stambenih zgrada smo rešavali. To je situacija da se sami organizuju da reše što mogu, inače da investitora to naplatiti neće. Mogu da ih tuže, ali ne znam šta će time, potrošit će pare za takse, potrošit će pare za advokate. Ja vam govorim ne pravno, nego faktički šta vas očekuje u životu. Znači, uzmite stvar u svoje ruke, rešite što možete. Struja vam je priključena, sigurno je podnio zahtev, neko je podnio zahtev za legalizaciju, pa je priključena struja. Da, i to je primjeren priključak. I gas i tako, to je primjeren priključak. Oni to, ja znam nekoliko zgrada po Mirjevu koji su se sami organizovali ljudi, dali po nekoliko stotina evra i rešili svoje probleme. Inače, po meni, jeftinije da da 200-300, se svi skupaju u zgradi, da daju po 200-300 evra, ja znam da ih to boli, da nisam baš popularan što ću to reći, ali po 200-300 evra da daju svi zajedno, mnogo će više stvari, čak i da daju po 1000-2 evra svi zajedno da skupe, mnogo će više stvari rešiti nego da ih tuže. Neće raditi ništa. Gospođa koja nas je zvala, komasacija. U nekretninu napraviti, oni su sigurno kad su kupali u zgradnji plaćali manje cene. Pa slažem se. Tako da bi trebali to da uzmu u obzir. Ako dovrše zgradu, oni će kroz tu novu vrednost koju će napraviti. Nadoknaditi sebi štetu koju ima. Tako je, da ne treba da... Ajmo brzo komasacija, ne bih volao da neko ostane dužno. Mislim da tu je verovatno nastao problem sa sudom koji je to radio, a nije sproveo kroz zemljišne knjige, moguće da je sproveo kroz katastar. U to vreme su se radile dvojne evidencije, jedno katastarsko stanje, drugo bilo zemljišno knjižno stanje. Zemljišno knjižno stanje je bitno bilo isključivo za nosioca prava svojine i promjenu na vlasništvu. Katastar radi oblik, površine, tehničke stvari. Ukoliko ima nesaglasnosti, ono što je se radilo po obliku, površini i u katastru, moralo da bude sprovedeno u zemljišne knjige. To se radilo i redovno se nije radilo i tu je nastao veliki problem i vakum oko nesaglasnosti. A pod pretpostavkom da to nije? Da to nije. Uf, to je sad veliki problem. Ono mora da se vade sve gene, ali gospođa mora ozbiljno da angažuje advokata, mislim, ne mora na advokata, ali ja ne vidim kako drugačije, da se izvrši čitava geneza, da se vidi kad je rađena komasacija, da se izvodi iz kretanje geneze. Na kraju, ako ništa, ostaje tužba za održaj. Znači, verovatno je to zemljište bilo od tog čoveka koje je kupio. On ima svoje naslednike, treba... Prodao, da. Prodao. Znači, imate neizraživana, desila se greška, ali... Bilo je, faktički on to njoj prodao, ima neke svedoke, verovatno, koji su obežili, da ustane tužbom za održaj, a da nađe tu genezu, kada je bila komasacija, ima i sa sve mogu da se izvode lepo, mogu da se izvode rešenja o genezi, gde će se tačno vidjeti kretanju na katastarskoj parceli, kad, gde, šta je izvršeno, i u tom smislu može se napraviti jedna geneza, da se dokaže da je pre komasacije to zaista bila vlasništvo parcele gospodine koji njoj to prodao, pa imate papir o komasaciji koju ona dobila, gde
će izvući genezu i da može kroz jednu vrstu održaja da se nađete njihova naslednika koji da ih tuži i da dađe jednu genezu, vezu, da bi mogla da uspe sa nekom tužbom, ali to je sad vrlo specifičan i kompleksan posao koji mora da se sagleda od početka do kraja. Malo je teško ovako, znate kako mi... Ad hoc, da. Pa mi advokati radimo s papirima, ja sad iz ljudi pričam i ja mogu da im dam neke fizičke savete, faktičke savete, ali dok ne vidite papir i, znate šta je problem, stranke su neuke i oni imaju jednu percepciju posmatranja i kažu nešto. Verujte mi da 60% stvari potpuno su drugačije kad vidite tako. Veliko vam hvala oboma na vašem znanju, na vašem vremenu. Ne mogu da ne iskažem svoju žalost što nismo uspeli da uključimo sve naše gledalce i nismo uspeli da odgovorimo na sva pitanja, ali evo možemo da se dogovorimo da ćemo u nekom od narednih termina imati nastavak teme prometa nepokretnosti, pošto za sledeću emisiju spremamo porez. Jedno pitanje imala. Sledeće, vidimo se sledećeg ponedeljka u 18.45 na našoj televiziji. Naša naredna tema biće poreski tretman prometa nepokretnosti i poreski tretman prometa motornog vozila. Doviđenja i prijatno.